Dobar dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u emisiju Kulturno. Danas ćemo razgovarati o tome kakvo je stanje u srpskoj književnosti. I za nas je jedna veoma dinamična nedelja u kojoj smo imali priliku da se prisetimo i velikih pesnika, ali i naših velikih ljudi. A ko je današnji gost, pogledajte u prilogu. Miloš Janković, predsjednik Udruženja književnika, jedan je od osnivača Udruženja za kulturu, umetnost i međunarodnu saradnju Adligat, gde je njegovim angažovanjem potpomognuta nabavka pisama Nikole Tesle i kralja Milana Obrenovića, ali i otvaranje odeljenja za digitalizaciju u okviru ovog udruženja. Dobitnik je povelje zahvalnosti Adligata. Objavio je više od 90 knjiga, bio je urednik, glavni urednik, glavni i odgovorni urednik, kao i komercijalni i generalni direktor u više izdavačkih preduzeća poput Nolita, Bigza, Slobode, Prosvete, Beoštampe. Bio je i predsednik Upravnog odbora Narodne biblioteke Srbije. Tokom višedecenijskih angažovanja radio je na pozicijama na kojima se zahtevao visok stepen operativnosti i upravljanja krizama, kakve su pomoćnik ministra odbrane, zamenik ministra prosvete, pomoćnik ministra za rad, zapošljavanje i socijalna pitanja. Brojne nagrade su ovenčale književno stvaralaštvo Miloša Jankovića. Nagrada Pečat Kneza Lazara, zatim nagrada Milan Rakić za knjigu Manastirnik koje se odrekao, povelja Kulturno-prosvetne zajednice Beograda za trajan doprinos kulturi i izdavaštvu, kao i Sretenska povelja i povelja Karađorđe, potom i nagrada Rade Tomić za knjigu Jeznik, pero despota Stefana Lazarevića, nagrada Drainac za knjige pesama Opsenarnik i Melemnik, Borim Pečat, potom i nagrada Velika pesnička povelja, nagrada Akademije Ivo Andrić, Zlatni Orfej, Zlatno slovo, nagrada Zlatna struna, Smederevska pesnička jesen, zatim nagrada pesnička Hristovulja, Velika pesnička povelja, nagrada časopisa Zbilja i Pečat Varoši Sremsko-Karlovačke za knjigu pesama Katrenik. Poštovani gledaoci, videli ste, sa nama je predsednik Udruženja književnika Srbije, Miloš Janković, a ono o čemu ćemo pričati je upravo nedelja koja je iza nas. Miloše, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Bolje vas našao. Veoma interesantna nedelja. Evo, rekla sam, počev od toga da smo predstavili delo Miljkovića 12. 12. da, obeležili sećanje da. Velikog, možda i najvećeg, ili svakako među najvećim srpskim pesnicima, pa preko Tesle i Večeri Pere Zupca posle 20 i nešto godina ponovo u Beogradu. Jedna dinamična nedelja u Udruženju književnika. I nadam se da će ih biti, odnosno znam sigurno da će ih biti takvih nedelja još mnogo. Mnogo aktivnosti, naime, hajde da krenemo od toga, tog obeležavanja dana kada nam je otišao Branko Miljković, iza koga stoji ogroman rad, ali i mnoge misterije. Nekako čini mi se ove godine, od kako ste vi na čelu Udruženja književnika, da je taj dan ipak bio malo upečatljiviji. Pa da, možda. Ja nemam takav sud o tome, zato što se inače svake godine 12. februara obeležava godišnjica njegove tragične, misteriozne, kontroverzne, kako god je nazvali, smrti. I njegov sinovac Goran Miljković, koji je i naš član Udruženja književnika Srbije, svake godine taj datum obeležava na način na koji je i ove. Moguće da je malo medijska pažnja bila ove godine naglašenija na tom događaju. Svake godine se okupljam, ja nažalost nisam bio u prilici ove godine, ali mnogih godina jesam bio. Svake godine se okupljamo na Miljkovićevom grobu i taj epitaf koji stoji "Ubi me prejaka reč", uglavnom na sve ostavi u jednu ruku rastužene, a u drugu ruku srećne što je ova književnost, srpska književnost imala takvog gorostasa, ali to stvarno možemo da kažemo gorostasa, koji je već u svojoj 27. godini bio na vrhuncu, zenitu karijere i nažalost tragično da ostavimo istoričarima i teoretičarima književnosti ili istoričarima svih drugih mogućih vrsta da se utvrdi kako je to sve oko Miljkovićeve smrti zaista bilo. Postoje mnoge teorije. Date mnoge teorije, ali ono što je najvažnije, ta prejaka reč je nešto što treba svi tome nekako i da težimo, da što bolje pišemo, što je, mislim, da je i zadatak Udruženja književnika Srbije, da pravite te filtere, što često biva možda i teško izazovno. Pa nije. Naši članovi, kojih je tu negde blizu 2000, pišu tako kako pišu. Naravno, nisu svi podjednako jaki u izrazu,
Ali ono što je bitno, a u vezi je sa Brankom Miljkovićem, je sasvim sigurno da je on kamen međaš, kamen temeljac sigurno, a kamen međaš srpske poezije posle njegove pojave u srpskoj književnosti, poeziji naročito, naravno, mnogo toga nije bilo isto i mislim da je mnogo toga krenulo boljim putem nego što je imalo neku trasu, ali Miljković je uneo tu jednu razornu, fatalističku, ali u svakom slučaju maestralnu energiju koja je potakla mnoge ljude iz te generacije, mnoga imena koja su bila generacija Branka Miljkovića, da daju maksimum od sebe i tu nastala su zaista velika, velika poetska dela, pre svega, kaže Branko Miljković, naravno, princ srpske poezije, ali i mnoga druga. Budim je zbog sunca koje objašnjava sebe biljkama, zbog neba razapetog među prstima, budim je zbog reči koji peku grlo, volim je ušima. Treba ići na kraj sveta i naći rosu na travi. Budim je zbog dalekih stvari koje liče na ove ovde, zbog ljudi koji bez čela i imena prolaze ulicom, zbog anonimnih reči, zbog trgova. Budim je zbog manufakturnih pejsaža, javnih parkova. Budim je zbog ove naše planete, koja će možda biti mina u raskrvavljenom, ne zbog osmeha u kamenu drugova zaspalih između dve bitke, kada nebo više nije bilo veliki kavez za ptice, nego aerodrom. Moja ljubav puna drugih je deo zore. Budim je zbog zore, zbog ljubavi, zbog sebe, zbog drugih. Budim je, mada je to uzaludnije nego dozivati pticu za ove sletelu. Sigurno je rekla, neka me traži i vidi da me nema. Ta žena sa rukama deteta koju volim, to dete zaspalo ne obrisavši suze koje budim, uzalud, uzalud, uzalud. Uzalud je budim, jer će se probuditi drugčija i nova. Uzalud je budim, jer njena usta neće moći da je kažu. Uzalud je budim, ti znaš, voda protiče, ali ne kaže ništa. Uzalud je budim, treba obećati izgubljenom imenu nečije lice u pesku. Imali smo i taj 14. februar, a to je nekako Sveti Trifun dan kada je u Srbiji se poštuje vinogradarstvo, ali nekako uz vino uvek i boemija ide i poezija. Je, i mnogi pesnici boemija su tog dana, da. Da, boemija. Pa, znate, Tin Ujević je svojevremeno govorio da je boemija, sad boemiji bi mogao satima da vam pričam, ali neću, svega ste rekli da ova emisija će trajati 4 sata, pa da ne potrošim njih na to, šalim se. Boemija je, kako je Tin Ujević govorio, priprema umetničkog života sad, bilo za akademiju, bilo za mrtvačnicu ili za ludnicu. Boemija jeste na neki način zaštitni znak poezije pre svega, pesnika pre svega, naročito srpskih pesnika, ajde ako tako možemo, srpskih i ruskih da dodamo, mada nisu ni ovi drugi nepodložni boemiji, ali ona nije ona bitan faktor u tome. Boemija je pre svega način života, način vrednovanja stvarnosti i način sistema, odnosno sistem vrednosti koji čovjek ima kao takav, pridajući značaj ovome ili onome, nekim stvarima manje ili više, za masu tih boema, da se iskoristim tim izrazom, mada to je vrlo širok pojam,
Mnogo toga su sitnice, a one krupnice su zapravo njihov život. Ali ostavimo bohemiju po strani. Da, bilo je 14. februara na dan zaljubljenih na Svetog Trifona, kako god. Kako je sad dan zaljubljenih, nekako pa dobro, više dolazi taj, iz da. Zapada, iz njihove istoriografije. Ne moramo sad to rašlanjavati da li je ovo tradicionalno, ali recimo Sveti Trifun, naravno vino, bohemija, poezija. Bilo je pesničko čitanje u Udruženju književnika od 17 časova gde su pesnici podarili svojim kolegama, da ih tako nazovem, vinogradarima, jer je li Sveti Trifun zaštitnik vinogradara, to pesničko uzdarje da zajedno uz vino, a što da ne i uz vino, proslave praznik. To je 14. bilo i bilo je kao i uvek. Uvek interesantno uvek i uvek pesnici se trude da što više svojih pesama pročitaju. Da, pesnici strašno vole da čitaju svoje pesme. Njima samo publika treba. Pa dobro, nekako svi jedne druge u pisanju poezije danas i podržavamo, kako je nekad rekao i Branko Miljković. Očigledno... Mislite, poeziju će pisati svi. Da, to je negde bilo proročki. Vidimo da danas mnogo ljudi piše. Naravno, Udruženje književnika ima veliki broj pesnika i autora, ali mnogo toga što radite izlazi samo iz okvira književnosti. Prosto dajete jedan veliki doprinos srpskoj kulturi u smislu ne samo predstavljanja pisane reči, nego i menjanju nekih vrednosti. Mislim da nam je to danas izuzetno. Da. Pokušavamo. Pa znate kako, 118 godina postoji ovo udruženje i ono je neraskidivo utkano u istoriju, noviju srpsku istoriju i u istoriju srpske kulture. Sve to što se radi u udruženju, a udruženje čine ljudi, ostavlja nekakvog traga, manjeg ili većeg, i kao pojedinci, ali i kao udruženje, na negovanju, očuvanju i tradicije, ali i negovanju, očuvanju srpskog jezika, književnosti i ćiriličnog pisma. To je trajni zadatak udruženja. Pored onog drugog, možemo reći, formalnog ili birokratskog, da se staramo za položaj naših članova, naročito oni koji su u statusu slobodnog umetnika, da se staramo za položaj knjige oko zaštite autorskih prava, poboljšanje socijalnog, pre svega, naravno, statusa naših članova u meri u kojoj je to moguće. Ali i da utičemo na donosioce odluka u oblasti kulturne politike da neke stvari eventualno i zakonski uradimo bolje ili uredimo drugačije, sve u funkciji toga da piscima bude snošljivija ova stvarnost koja piscima nije naklonjena, odmah da kažem. Nekako i umetnicima, ali čini mi se od kasne... I umetnicima, upravo ste, da ne bude samo za književnike. Sve kolege iz svih umetničkih udruženja imaju vrlo slične probleme kao i Udruženje književnika Srbije, odnosno članovi Udruženja književnika Srbije. Opet podvlačim tu vrlo značajnu odrednicu. Sve kolege, naročito one koje su u statusu samostalnih umetnika, kojima je bavljenje njihovom umetnošću jedini izvor prihoda, honorari su skromni, a u velikom broju slučajeva ih, tako reći, uopšte i nema ili ih nema. A sve to što se radi da bi se očuvala kulturna baština i unapredila i donela do nekih novih rezultata, dovela do nekih novih rezultata, je nekako lična inicijativa. Država se uključi u meri u kojoj ona, naravno, i nemam tu sad nikakvu lošu nameru da kažem. Trebalo bi možda razmišljati o nekim zakonskim i drugim rešenjima koja bi kulturnu politiku usmerila tako da umetnička udruženja ili umetnici kao pojedinci, naročito opet podvlačim samostalni umetnici, mogu nekako malo lakše da žive. Pa zahvaljujući jednostavno delovanju Udruženja književnika i vas, samostalni umetnici u Udruženju književnika zaista imaju mogućnosti da ostvare čak i jeste po minimalnim osnovicama radni staž. Evo, tu uvek volim da podsjetim, ali dobro, je i to... Za to smo vrlo zahvalni državi, bez obzira, u redu je, jeste to minimalna osnovica, ali čovek ima zdravstveno, socijalno osiguranje, ide mu radni staž. Problem, naime, nastaje kada, ako je se čovek celog života bavio profesionalnom umetnošću i odlazi u penziju kao samostalni umetnik, te naše starije kolege sa svojih 65 godina, pod pretpostavkom da njihova dela izlaze na način na koji izlaze, da trenutno nije baš, mora se priznati,
ni ta oblast, govorim opet sad samo o piscima, izdavaštva, ona je po zakonima tržišta deluje i tu recimo za pesnike vrlo malo mesta ima. Oni imaju jako nisku, minimalnu, ne želim da kažem nepristojno nisku penziju, ona je negde oko 20 i nešto hiljada dinara. A ceo život su proveli u umetnosti, dajući sebe, svoje delo ovoj zemlji u kulturi. Tu bi trebalo pronaći nekakav način, mogućnost. Konkretno što se tiče Udruženja književnika Srbije, mi imamo 105 trenutno samostalnih umetnika i za to smo izuzetno zahvalni što Republika Srbija, Ministarstvo kulture prepoznaje to i plaća taj radni staž. Ok, po minimalnoj osnovi, nije problem. Čovjek ima zdravstvenu knjižicu, ima socijalno penziju, ono, to je značajno bar o tome da ne mora da brine, ali bi za naročito za starije kolege trebalo iznaći neki način, nije nemoguće, i napravit ćemo jedan predlog koji ćemo uputiti resorno nadležnom ministarstvu. Za naše kolege koji su otišli u penziju kao samostalni umetnici, njima je zaista najteže u životu. Vi mnogo toga uspevate da ostvarite javljajući se na konkurse kada je reč o financijama. Prosto ne mogu da vas to ne pitam zato što je od članarine veoma teško. Članarina u Udruženju književnika je od ove godine. Evo sad smo podigli, ono je 2000 dinara godišnje. I sad članovi plaćaju redovno ili manje redovno, moramo da podsjećamo, ali nije to poenta priče. Država je uvela takozvano projektno finansiranje i to je sasvim u redu. To je sa tekovinama Evropske unije, sa tekovinama savremenog budžetiranja i to je u redu. Problem nastaje kada na projekte koje mi ponudimo, a na konkurse recimo Gradskog sekretarijata za kulturu ili Ministarstva kulture, veći deo tih projekata ne prođe ili kada ono što prođe, ne prođe u onom iznosu u kom smo mi zamislili, napravili celokupan biznis plan, da upotrebim tu novogovornu složenicu, i predočili realne i zavisne troškove da bi se to sprovelo. Onda mi moramo, naravno, da bi realizovali neke naše aktivnosti, a podsjetit ću samo da su neke tradicionalne. Beogradski međunarodni susret i pisaca ove godine slave 60 godina. Dakle, 60 godina mi održavamo manifestaciju. Dani Ćirila i Metodija, naše književne novine, Glasilo Udruženja književnika Srbije, u ovoj godini obeležavaju 75 godina kontinuiranog izlaženja, neprekidnog izlaženja. E sad, kada ih to kandidujemo kao projekat i ponudimo, dobijemo sredstva u visini od 1/3 od, recimo, 12 brojeva književnih novina koliko bi trebalo da objavimo u toku godine, i objavimo, ali mi dobijemo sredstva za 3 broje. To bi trebalo nekako drugačije i taj predlog koji često je u javnosti, koji figurira, koji uopšte nije bezazlen, to jeste ta vraćanje onog donatorstva ili sponzorstva ili mecenstva, kako god ga nazvali, u kulturi, gde bi ljudi koji žele imali nekakav, da pomognu umetničkim udruženjima ili nekakve kulturne projekte, imali, bili motivisani i imali razloga da to učine, recimo, kroz nekakav benefit kakav bi bio oslobađanje poreza za taj iznos koji su donirali nekom umetničkom udruženju, nekom projektu, koje sve opet ostaje kao benefit državi. Naravno, moguće je da neko kaže, aha, tu su moguće zloupotrebe. U redu, neka zakonodavac ograniči procentualno ili na bilo koji drugi način koliki je to iznos koji je moguće u toku jedne kalendarske, fiskalne, kako god je nazvali, godine, da neka kompanija, neka, ne govorimo o državnim kompanijama, odnosno o kompanijama koje su u vlasništvu, govorimo i o privatnicima. Možda bi neki privatnik se odlučio da i kroz samopromociju, neka to bude i tako, pa nije ništa to nešto što bi trebalo da bude predmet stida. Naprotiv, prepozna, odluči se za neki projekat, neku vrednost i pomogne tom udruženju, tom umetniku, ne mora čak ni udruženju, može konkretnom umetniku ili nekoj umetničkoj grupi, ili samo za taj projekat nekakvim mecenstvom, donatorstvom i za taj iznos, zakonom ograničen i tako dalje, bude recimo oslobođen plaćanja i poreza i doprinosa, poreza na osnovu poslovnih rezultata na kraju godine. To nikoga ništa ne košta. Država za taj iznos koji ona, recimo, odredi i ograniči, neće ubrati nekakav porez, ali dobro,
pa samim tim ne mora iz budžeta da odvaja za nekakve kulturne projekte. To je jedan, i ne znam, insistirat ćemo na tome. Mislim da ćemo imati podršku i drugih umetničkih udruženja i još na nekim rešenjima u okviru mogućnosti koje su pružene. Sva umetnička udruženja su neprofitna i nepolitičke organizacije i nećemo se baviti politikom. To je izuzetno važno. Ja bih sada da se osvrnemo na jedan događaj koji se desio nedavno naime na Svetosavski bal. Vi ste imali priliku da otputujete i da vidite kako je Srbija predstavljena negde u Evropi na jedan način, ali kako izgledaju dobročinstva kada je reč o takvim manifestacijama i donacijama koje se odnose i na Kosovo i na Metohiju i na sve ovo ovde u čemu mi živimo. Pa je to vrlo interesantan, recimo, jedan od takvih primjera. Jedna od mogućnosti, da. Igrom slučaja bio sam pozvan, naravno, da prisustvujem Svetosavskom balu u Beču, prvi put organizovano u Palati Hofburg, i to je zaista delovalo maestralno, ako tako mogu da kažem, i organizacija i sve drugo. Bilo je negde oko 1500 zvanica i bio sam ponosan na to kako je Srbija bila predstavljena, a verujte, u ponoć, u 12, kada je zasvirao srpski kadril i kad je to išla i ta cela priča oko toga kako je ta kompozicija Šubertova nastala, kako je bila naručena od kraljevske porodice i tako dalje i tako dalje, bio sam izuzetno ponosan na način na koji je, recimo, Srbija predstavljena u Beču. To bitno utiče i menja i sliku o narodu i državi, o nama kao narodu pre svega, naravno, ta organizacija je bila takva da bi to preporučio kao koncept, prosto. I posle toga je, naravno, na toj humanitarnoj aukciji, gde su prikupljena vrlo pristojna sredstva za Kosovo i Metohiju, za naš narod na Kosovo i Metohiji, to je jedan koncept koji se eto pokaže da je moguće to, a to su ljudi sve uradili sami, srpsko društvo tamo, to su oni ljudi sve odradili sami, naravno uz pomoć države Austrije. Čiji su predstavnici, izvinite što vas prekidam? Bilo je, ja sam prateći ono, bilo je nekoliko predsednika određenih političkih stranaka iz Austrije, predsednika parlamenta, čini mi se jedan ministar iz austrijske vlade, tako da i to je bio jedan od dokaza poštovanja Srbije. Već je javnost videla to, bio je predsednik Dodik, bila je prva dama Srbije, bilo je još nekoliko zvanica iz političkog i kulturnog i javnog života Srbije, tako da, eto, naravno, naša ambasada, ambasador Rodić. Da, izuzetno važno i za predstavljanje Srbije, ali kao jedan dobar primer. Recimo, dobar primer, ja verujem da su organizatori, bez obzira na sve neke, na primjera, sasvim ih ima, ako ništa drugo, organizacione poteškoće, da smestite na tako jedno mesto 1500 zvanica, da taj program bude lepo osmišljen. Grad Šabac je bio posebno apostrofiran kao domaćin, jer su tri kulturno-umetnička društva i Šabca učestvovala. Sve to bilo zaista na polzu otečestvu, ako tako mogu da kažem. Yeah.
od Bečkog bala, od pesnika do Tesline godine. Udruženje književnika izuzetno važan događaj i tu ste obeležili taj jubilej. Priključili smo se akciji Ministarstva inostranih poslova našeg i na čemu se zahvaljujem što su nas pozvali. I eto, u sali udruženja, svečanoj sali Udruženja književnika Srbije organizovan taj jedan omaž, ako tako možemo reći, u uslovnom smislu reči književni, ali omaž sasvim sigurno jednom, verovatno i najvećem umu koga je Srbija imala, Nikoli Tesli, i obeležavanju godišnjice. To je interesantno zato što ranijih godina nismo imali, dobro, ovo jeste godina Tesla, ali nekako ste proširili ono o čemu smo i pričali na početku, izašli ste iz okvira usko književnosti, pa, nego da. Celokupne kulture koje obeležava... Pa dobro, možemo reći kao, a šta sad udruženje književnika, Tesla je naučnik, da, Tesla je naučnik, ali njegov život je sam po sebi literatura. Ako ćemo tako, to je jedna stvar. Druga stvar, opet ponavljam, vrlo smo zahvalni Ministarstvu inostranih poslova što nas je uzelo, po znacima navoda, za partnera u toj akciji. Jer smatramo da je i ta vrsta negovanja kulture sećanja na značajne umove. Kultura sećanja koja, naravno, da se sećamo i naših žrtava i tako dalje. To je poseban par rukava. Ali i ova kultura sećanja na nešto što je značajno i što služi kao ukras, ako tako mogu da kažem, srpskom narodu, je vrlo bitno i Udruženje književnika Srbije će i u buduće se truditi, ako naravno bude prepoznato kao partner, da uvek odgovori na takve nekakve događaje i da uzme učešća na svoj vrstan način, da to spojimo kroz pisanu reč sa našim udruženjem, bez obzira šta je povod neposredno. Da. Jer članovi udruženja, mnogi su i pisali o Tesli, jedan od ljudi koji je predstavio svoje delo, također jeste član udruženja književnika. Jeste. I to je bila ta neka osnovna spona, kasnije se to razvilo u nekom drugom pojavnom obliku. Obliku sa velikim entuzijazmom, ali kada spominjemo, malo pre ste spomenuli žrtve, ja ne mogu da to preskučim, jedno vaše delo, s obzirom da vi imate brojne zbirke poezije, jedno od njih se odnosi i na one koji su postradali u faktički 20. veku, ne samo u Srbiji, nego širom sveta. Ja sam vam sada rekla, evo, ja se izvinjavam, uvek me podsjetite sa tom zbirkom Žrtvenik i uvek nekako počinjem sa vama da pričam o tome. Prosto ste utkali i podsjetili me na nešto što, kako ste rekli, naš um svesni. Pa ne, da, moguće da ta knjiga koju ste pomenuli, Žrtvenik, koja se bavi holokaustom i bavi se uopšte logorologijom ili je vrsta logorske književnosti, postoji to kao podžanr, uveli su, ne znam, mnogi su ljudi pisali na različite načine o tome. Nije, ona je možda vas samo potakla, ali ta ideja bezumlja, tog zla koje je, kako reče Hannah Arendt, banalno, ali je dramatično i haotično, ono vas u stvari, kada o tome razmišljate, ono vas ne ostavlja na miru. I to je nemoguće. Ta industrija, govorim sada u prvom smislu o holokaustu, u prvom redu o holokaustu, ta bukvalna industrijska proizvodnja smrti je nešto što vas mora vas obuzeti. Znate, meni, boravio sam više puta u Auschwitzu i svaki put, i to ponavljam stalno, svaki put, iako sam već znam, tako reći, na pamet kako to izgleda, i Birkenau, i Monovic, i Mona, i Buna, i svi okolni logori koji pripadaju Auschwitzu, jer on je bio sistem od nekih 12 logora samo. Najpoznatiji su naravno Auschwitz 1 i Birkenau, ili Auschwitz 2. Svaki put ja po ceo dan nakon toga zapravo ne želim da govorim. Ne mogu da govorim. To je svaki put kad uđete u onu, to je sada pretvoreno u izložbenom prostoru, tu jednu baraku u kojoj imate od poda do plafona dečije cipelice. Ne treba tu druga poruka, da. Ništa, ne znate, ne razumete, ne možete shvatiti. Jednostavno je to prevazilazi bilo kakvo racionalno, ali bilo kakvo normalno, ljudsko, šta god, kako god, ne znam. Uvek mi ta knedla zastane, izađem, moram da udahnem više puta i uvek kažem, Bože, zašto, mislim, prvo, zašto si dopustio ovo, a drugo, šta je tim ljudima koji su ovo nekim drugim ljudima proizvodili, kakvi su to ljudi?
Pa i to i jeste uloga književnosti da nam potakne da. I razmišljenje i emociju i to ste mi malo pre rekli, ali ako smo svi u tome kada uspemo, znači napisali smo dobro delo, da čuvamo od zaborava, ali Sartre da pokrenu. Kaže, da. Čovjek ne postaje pisac zato što je odabrao da kaže određene stvari, već zato što je odabrao da ih kaže na određen način. Da. I upravo način na koji ćete vi predstaviti to nešto što recimo svi gledamo ili svi vidimo, to neko delo čini literaturom ili ne literaturom, umetnošću ili ne umetnošću. Malo pre ste pomenuli, nikad se više ne piše. Da, nikad nije se više pisalo nego što se danas piše i objavljivalo, a zapravo nikad manje literature i nikad manje istinske i prave književnosti. To je jedan paradoks za koji takođe nemam racionalno objašnjenje. Ne samo kod nas, i u Evropi svuda. Pišu, svi pišu. To je dobro zapravo, ali veliki broj tih ljudi koji pišu žele da to što rade, da im to bude priznato da je to literatura, da je to, ali to nije to. Ali nebitno, dobro je da pišu, svi da pišu. I da. Zaista kao Miljković što reče, jednog dana će poeziju svi pisati. Ali to je interesantno kako se odvija konzumetsko društvo koje je negde nametnuto u celom svetu, ta hiperprodukcija kao da se prenela i na taj duhovno-intelektualni rad. Jeste. Pa, čitao sam neko istraživanje, kažem, sve što je duže od 30 sekundi savremenom čoveku zapravo više mu nije interesantno. Ili to je i masovni mediji, odnosno pre svega internet, mobilni telefoni, brzi računari i tako dalje. Mi živimo u vremenu u kom se istorija ubrzala toliko da nisam siguran uopšte da smo mi više u istoriji. Mislim da ona je otišla, a mi kaskamo za njom i ovo su sve samo nekakvi repovi tih 30 sekundi koliko se mi bavimo nekakvim spravama, nečim. Ljudi pokušavaju to da uhvate taj svetlosnu brzinu vremena, da uhvate, da okuju reč, da opišu, ali bojim se da im nedostaje reči. A opet kažem, paradoksalno je da svi žele da to što oni, govorim sada o ljudima koji pišu, da to što su napisali, da to sasvim sigurno književnost, poeziju nije. Nažalost, nije. Ali je svakako dobro, kao što ste i rekli. Pa dobro je da pišu, da. Bolje to nego nešto drugo da rade. Pa mnogo ljudi zaista danas piše. To je faktički... To je vrsta terapije. Terapije, ja mislim, da. Pa postoji, to je jedan od savjeta psihologa, da zapisujete čak i dnevnice nekada postaju romani, ali ne postanu svi vrhunsko delo. Dobro, da. Dnevnička, takozvana dnevnička književnost... Kod mnogih pisaca ona zapravo bila čista literatura, iako nije vođena sa namerom da bude književno delo, ali je postalo na osnovu svog sadržaja. Kod mnogih je ono što pišu s namerom da bude literatura, neće nikad postati literatura, ali dobro. Svakako, pre nego što se vratimo prošloj nedelji u dešavanjima u Udruženju književnika, ja bih volila da napomenem, evo to su gledalci čuli na početku vaše biografije, da ste potpredsednik Udruženja Adligat. Adligat je neko ko je takođe ostavio jako značajan pečat i tek će ga ostaviti na budućnost književnosti, faktički istorija koja je otrgla i dela, ali i mnoge interesantne priče i povezala nas sa drugim destinacijama i dovela neke interesantne autore. Da, Adligat i Viktor Lazić. Da. Pa, oni su strateški partner Udruženja književnika Srbije. Mnogi članovi Udruženja književnika Srbije su i članovi Adligata. I Viktor, ja to moram tako da u prvom licu jedine govorim, pošto zaista Adligat je njegovih ruku, truda, novca, svega, vremena, života, njegovog delo. On je odavno prerastao jedno udruženje koje ima nekakav lokalni ili mali značaj. Evo, kao prebacili smo i 2 miliona knjiga u našim magazinima i izložbenim prostorima. Prebacili smo mnoge značajne artefakte koje kulturu ove zemlje mogu da predstavljaju bar sa muzejskim ustanovama i razvijamo se i radimo i taj deo, a samim tim tu mu je kao vrlo logičan i, kažem, strateški partner Udruženja književnika Srbije, naročito sa stanovišta da legati koji su osnovani u okviru Adligata, mnogi pisci, Mića Danović, Pera Pajić
i još neki koji su ostavili čitavu svoju književnu i zaostavštinu i rukopise i sve drugo, da ne pomenem sve koji su, a zaboravio sam već priličan broj njih u Adligatu, predstavio jednu posebnu dragocenost koja će, verujem, mnogi ljude koji se bave srpskim jezikom, srpskom književnošću, olakšati im to traganje. Zaista je to trud koji je svake hvale vredan. Izuzetno veliko pregnuće, to imala sam priliku da u emisiji Kulturna televizija Koreni, koja se takođe trudi da održi i kulturnu tradiciju i da očuva naš jezik, da nam Viktor Lazić predstavi šta je radio. Pa, trebalo bi vam jedno desetak emisije otprilike da se to sve obuhvati. Da, ali on nekako to sažme i da nam te ključne informacije, kao što i nam i vi dajete u radu Udruženja književnika. Pre nego što pređem na književnost, evo nekako nedelja je završena sa jednom izuzetno važnim danom kada ste dali nagradu za životno delo. Peru Zubca. Posle nekih 20 godina smo bili u prilici da vidimo Peru Zubca u Beogradu, da ga čujemo, da uživamo u njegovoj svevremenoj, vanvremenoj, maestralnoj poeziji. Maestro je, kao i uvek, bio na visini zadatka bez obzira na godine. A igrom slučaja smo ustanovili, gledajući u arhivi Udruženja književnika Srbije, da Pero Zubac nije dobio, bez obzira na desetine godina, na decenije članstva. On je čovjek bio i u upravi Udruženja književnika i ostavio je neizbrisiv trag, naravno, u srpskoj književnosti, da jednostavno, sad to mogu samo da pripišem nekakvom, moram da upotrebim tu reč, blesavom spletu okolnosti, ja to tako da nazovem, ovaj čovjek nije dobio to naše najveće priznanje koje se dodeljuje zaslužnim povelju za životno delo. I onda, pošto je bio sprečen da dođe na skupštinu koja je bila u decembru, 3. decembra, smo to odlučili da u ovom našem novo pokrenutom tribinskom programu Zapisano u večnosti otvorimo maestrovom veče taj novi tribinski program. I sad ćemo, već imamo dogovoreno da će gostovati Ljubivoje Ršumović, Matija Bećković, Duško Kovačević i tako dalje, bardovi naše književnosti. Taj redosled je sasvim slučajan, ne znači nikakvu vrednostnu, ali oni su svi večni, već odavno i svojim delom i svojim značajem i pomoći kojim su zapravo tvorili samim svojim bivstvovanjem Udruženje književnika Srbije na tom 118 godina dugom putu. Dakle, dogovorili smo se da to bude tada i da tom prilikom, eto, iskoristimo da taj previd, šta god, jednostavno se tako dogodilo, ispravimo, što ćemo Peri Zubcu uručiti i povelju za životno delo Udruženja književnika Srbije, koje on odavno zaslužio, ali eto, tako je bilo. Pa mnogi okolnosti nam se dogode. Niko ne može da se seti razloga. Jednostavno je to tako bilo. A starije kolege koje sam pitao, pa dobio je on to kao. Nema u evidenciji. Ma dobio, sigurno je dobio. Kako mora da dobio? Tako je bilo, dobio je dobio. Na kraju ispalo da nije. Ali evo, iskoristili smo priliku pa smo tu nepravdu, po znacima navoda, ispravili. To je veoma važno, verujemo da ipak on sada, kako je malo i zdravstveno osetljiv, ali ipak uspeo da dođe i da to sve ispoštuje posle i Vukove nagrade. Maestro je maestral. U Mostaru sam voleo neku Svetlanu jedne jeseni. Ja, kad bi znao sa kim sada spava, ne bi joj glava, ne bi joj glava. Jao, kad bi znao ko je sada ljubi, ne bi mu zubi, ne bi mu zubi. Jao, kad bi znao ko to u meni bere, kajsije nedozrele. Govorio sam je, ti si derište, ti si balavica, sve sam je govorio. I plakala je na moje ruke, na moje reči, govorio sam je, ti si anđeo, ti si đavo, telo ti zdravo, što se praviš svetica. A padale su svu noć neke modre kiše nad Mostarom. Nije bilo sunca, nije bilo ptica, ničeg nije bilo.
Pitala me imam li braca, šta studiram, jesam li Hrvat, volim li Rilke, sve me je pitala. Pitala me da li bih mogao sa svakom ovako, sačuvaj Bože, da li je volim, tiho me pitala. A padale su nad Mostarom neke modre kiše. Ona je bila raskošno bela u sobnoj tmini, ali nije htjela to da čini, nije htjela ili nije smjela. Vrag bi joj znao. Jesen je, ta mrtva jesen na oknima, njene oči ptica, njena bedra srna. Imala je mladež, mladež je imala, ne smijem da kažem. Imala je mladež, mali ljubičest, ili mi se čini. Pitala me da li sam Hrvat, imam li devojku, volim li Rilke, a sve me je pitala. A na oknu su ko božićni zvončici moga detinjstva zvonile kapi. I noćna pesma tekla tihanon iz donju mahalu. Ej, Sulejmana odhranila majka. Ona je prostrla svoje godine po parketu. Njene susne bile pune kao zrele breskve. Govorio sam joj da je glupava, da se pravi važna. Svetlana, Svetlana, znaš i ti da je atomski vek, De Gaulle, Gagarin i Kueštarije, sve sam je govorio. Ona je plakala. Ona je plakala. Pa evo nekako, pošto nam emisija se već približava kraju, vola bih da vas pitam, rekli ste jednom prilikom da posle postmoderne književnost se promenila. Kako vi vidite sada uopšte srpsku književnost? To je moj lični stav. Pa dobro, ali da se promenili su se pravci, to hoćete da reći. Pa dobro, to je normalno. Normalno, 21. vek je, to sve ide u nekakvom ovakvom ili onakvom smeru. Malo pre smo pominjali da je to sad već ubrzanje koje se približava brzini svetlosti i tako dalje. Pa nisam baš tako rekao. Tako nekako sam rekao, vi ste malo ublažili te reči da ja pa, ne bih... Pa naravno, da, zato što pa, dobro, eto, neko ima ko voli postmodernu. Pa u redu je. Da, da. Ja nisam, koncepti. Nisam ja merodavan, ja govorim to što sam vama rekao. To sam rekao i da je to moj lični stav i sud, ja ne mislim, mislim da... Kuda su pravci? To sam vas pitala. Kako vidite budućnost srpske književnosti? Pa znate kako mi, moj lični stav je, to mislim da vrlo kvalifikovano mogu da kažem, s obzirom na veličinu našeg naroda, na naš srpski jezik koji nije, Bog zna koliko, rasprostranjen kao takav, da mi nemamo sad nekakvu, da me neko pogrešno ne shvati. Mi smo mali narod, mala književnost i mala kultura s obzirom na one parametre koji se kao validni koriste kada se to meri. Ja ne brinem za budućnost srpske književnosti. Mene, kada razmišljam ovako i kada gledam ono što mi dođe do ruku, što mogu u prevodu ili u dobrom prevodu da pročitam, ne vidim ja da, ja mislim da je sada srpska književnost, srpska poezija naročito, možda i na vrhu evropske književnosti. Zbilja. Ovo, svaka čast, to su pojedinačni slučajevi što zadržava nekakvu kvalitet i smer. Ovo sve drugo je osrednje. Ako, eto, ja smem da upotrebim... Da, ima, takav vam je uvid. Takav mi je uvid, da. Bez obzira da li se radi o, recimo, ne znam, engleskom govornom području, gde, naravno, proizvodnja je... Kad to kažem proizvodnja, ne mislim ništa loše, gde se objavljuje mnogo naslova i nemoguće je sve ispratiti. Moguće je da ja imam sasvim pogrešan sud. Ali ono što bi, recimo, engleska književnost, kažemo engleska književnost, jel? Engleska poezija, naravno, to je nešto osrednje. Američka takođe. Francuska književnost, koja je jedno vreme bila dominantna književnost u Evropi, naravno, nesporno, ruska književnost je, ja govorim opet sad moj lični sud, ruska književnost je najbolja književnost na svetu vo vijek i vijekovi za sva vremena. Ali, francuska književnost je jedno vreme bila dominantna i imala izuzetne stvaraoce. Čini mi se da su i oni u nekakvoj krizi, a naročito francuska poezija, koja je sa simbolizmom bila zaista na vrh. Sada je to nekako... Moguće da ja nemam dovoljno informacija, moguće da nemam uvida, moguće da postoje autori
koje sam propustio i koji bi moj nekakav vrednostni sud poništili za čas, ali tako da ja nekako sam siguran što se srpske književnosti i srpske poezije, opet se odvojim taj deo, mada je poezija nedeljiva, od ostatka književnosti, mislim da mi ćemo još dugo biti na dobrom putu. Dobra nam je književnost i ove mlađe kolege koje stasavaju ima tu da se probere zaista izuzetno talentovanih mladih pisaca. Inače, na našem tržištu dosta se čitaju skandinavski pisci i oni nekako preuzimaju taj primat interesovanja. To je pa, nekako... Da, ali mislim da to, to sad primat. Tržište ima svoje zakone. Zatim. I mislim da je propaganda, ne u onom negativnom kontekstu, ta vrsta marketinga koja ide, koja prati neko delo i tako dalje i tako dalje, ono često određuje i nekakav dominantan ukus. Ne možemo očekivati da baš svi budu visoko kvalifikovani čitaoci pa će prepoznati zanatsku stranu nekog dela, da se tako izrazim, ali će tu pripomoći taj marketing pa će onda nešto da li je to sad, to je to. Ne, nije baš uvek sve tako kako se predstavlja. Ne sporim da mnoge knjige imaju velike tiraže, više izdanja, ne sporim da i kod nas imate knjige koje su najčitanije po nekakvim anketama i koje imaju velike tiraže i čiji autori, tako reći, svakodnevno nas se oglašavaju, ne samo na mrežama, nego i u sredstvima javnog informisanja. I sve je to tačno, ali to što je predmet nije književnost, nije literatura i ti ljudi nisu pisci. Ne želim da vređam. Publicistika je takođe jedna od mogućnosti, recimo. Da, od mogućnosti. Vrlo, i gde imate maestralne publicističke knjige, odlične, fenomenalne, vrlo zanimljive i za čitanje, ali to nije literatura. Naravno, pored toga, još jedna borba, evo i tako da sa tim završimo, je borba za ćirilicu. Negde se i u sistemskom odlučivanju nešto menja, međutim, kakav je odnos autora prema ćirilici, da li se sve više piše, koliko su mladi otvoreni za povratak ćiriličnom pismu, oni ga svi uče, ali nekako, zahvaljujući tom engleskom jeziku koji je negde dominantan u tim tehnološkim komunikacijama, mladi čini mi se više koriste ćirilicu. Kako je sa udruženjem književnika? Kakav je odnos? Mislim, sve ste rekli vi sami, ali evo, u pitanju, da raščanim. Naš dominantan cilj, zadatak, uloga, mesto, kako god nazvali, u okviru onoga što jesu programski ciljevi udruženja književnika Srbije, jeste borba za zaštitu, očuvanje ćirilice, negovanje ćirilice. Ćirilica, naravno, ne samo kod nas, nego kod svih naroda koji pišu ćirilicom, gubi tu trku zbog sredstava savremene komunikacije, zbog interneta, zbog kompjutera, zbog pisma koje je postalo neka vrsta svetskog esperanta, tako je kako je. Ne možete sad to promeniti. A da li pišu autori na ćirilici, dostavljaju takve knjige? Pa sve zavisi, znate, piše se, zavisi na kom pismu ćete objaviti delo. Udruženje književnika Srbije koje ima izdavačku delatnost i koja... na kojoj ćemo tek poraditi i mislim da će ona biti još bolja, ni sad nije loša, ali da će biti još bolja u narednom periodu, svoje knjige objavljuje na ćirilici. Osim u slučajima kada autor iz nekog razloga insistira da to bude na latiničnom pismu, mi smo, sem toga, vrlo srećan narod koji podjednako možemo čitamo jedno i drugo. Nemam ja ništa protiv latinice, ali mislim da je dužnost i države i ovog udruženja, pa mislim i drugog udruženja, našeg bratskog udruženja, Srpskog književnog društva, koje postoji i drugo reprezentativno udruženje pisaca, jeste da se borimo za ćirilicu. I da je sačuvamo, zaštitimo i da ona bude u upotrebi, u meri u kojoj je to moguće i naravno da se trudimo da se ona ne zaboravi, da bude u nastavnim planovima i programima, da se objavljuju knjige. E sad, polazeći sa stanovišta tržišta koje naravno sve diktira, jednostavno neki ljudi objavljuju knjige na latinici zato što računaju i na tržište bivše Jugoslavije, koje je, naravno, iz raznoraznih razloga manje ili više sklono ćiriličnom pismu. Da, i evo sada da nekako završimo sa tim da su predstojeći planovi, niste zaboravili ni dame, niste zaboravili taj veliki praznik, romantizam.
Pa da, dobro, ne, ako ste mislili na 8. marta, imamo da. I dan 21. aprila, čini mi se, Svetski dan poezije. Tako sve će to, to su... Ali ovo je prvo posle našeg razgovora. Da, da, ovo su tradicionalne aktivnosti koje se odvijaju u Udruženju književnika Srbije, a imat ćemo i sad je pri kraju da bude gotov projekat koji će se zvati Virino, ili žensko pismo, ajde to tako nazovimo. To će biti poseban projekat Udruženja književnika Srbije koji će insistirati na damama koje se bave književnošću, na našim koleginicama. Imamo maestralne pisce koje su ženskog pola i koje su, čini mi se, vrlo nepravedno zapostavljene. Promenit ćemo i to. I taj projekat, ako nam prođe, ako uspemo da, kad kažem prođe, mislim kod nadležnih koji ga prepoznaju kao validan projekat, ali u svakom slučaju mi ćemo ga i na druge načine pokušati da ga sprovedemo u delo. Mislim da će napraviti jednu bitnu razliku u odnosu na to koliko bi trebalo obratiti pažnju na to šta žene pišu i rade. Naravno, žene i u okviru Udruženja književnika, naše koleginice, Udruženja književnika Srbije. Pa u ostalom i vaš potpredsednik je žena. Moj zamenik je žena. Zamenica. Predsednika upravnog odbora, zamenica, pa i vi ste član Udruženja književnika. Naravno, mnogo nas je žena koje pišemo, radimo. Eto, imamo i tu priliku da i taj neki naš pogled. A kada kažete, evo, taj ženski rukopis, često kažu žene pišu drugačije od muškaraca. Šta vi o tome mislite? Pa svi različito pišu. Svaki autor piše različito. Kao žensko pismo je mekše. Ja nekako ne znam kako je to uočljivo. Ja to ne primećam. Vi ste imali, ne znam, Brita Kum, jedne Isidore Sekulić ovdje koja je bila, nemate vi, možete da jedan priličan broj muškaraca kad se poredi sa načinom na koji je ona mislila, razmišljala, kako to, nije tako. Ne mislim da tu postoji da se prepoznaje ženski rukopis ili da su žene, ne znam, sklonije ovom ili onoj temi ili da one bi, ne. Jednostavno, to je još ili jedna je od dobar, zabluga, zato pa, sam vas ja mislim pitala, da to jeste dobro. Ili je to dobar, pristojan, odličan, fenomenalan, kako god. Sad, je li u nekoj gradaciji pisac, žena pisac, jel? Ili nije. Ili je to što radi literatura i književnost, ili nije. Ne mora biti da to drugo nešto nije dobro, nije odlično. Ne mora biti. Ali zna se tačno koje bi sve uzanse trebalo da ispuni neko delo da bi se smatralo književnim delom. Ali ja ne mislim da postoji razlika i mislim da ta prosto, to je neka veštačka podela i jedna tradicionalna ujdurma uma. To ne postoji. Postoji pisac, žena pisac, muškarac, nebitno, postoji pisac i ne pisac. I postoji dobro književno delo ili nedobro. I tu nema razlike. Za mene lično. Hvala vam puno na ovom razgovoru, na interesantnim informacijama, na svemu onome što ste uradili i da pomognete i književnicima, ali i da nas podsjetite na mnoge značajne datume koje u toj brzini vremena često zaboravimo. Hvala vam. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji. Vidimo se ponovo za 7 dana u isto vreme na isto mesto.